iz ovog pozorišta neće biti otvoreni za posetioce kako bi bio izbegnut rizik. Par članova kolektiva dobilo je mere karantina i, kako kažu, ne želimo da rizikujemo zdravlje zaposlenih i zdravlje publike. Kad smo dobro, igramo. Kad postoji nešto sumnjivo, ne želimo nikoga da dovodimo u rizik, rekli su nam iz pozorišta. Ističu da od razvoja situacije zavisi da li će od oktobra biti predstava. Ali kada su neke druge ustanove kulture u pitanju, za sada barem nema, hvala Bogu, nikakvih naznaka da će biti otkazivanja planiranog. Počinje nova koncertna sezona u Niškom simfonijskom orkestru, koliko sutra, 23. septembra. Koncert koji je planiran počinje od 19 sati. Dolaze umetnici iz Severne Makedonije, tu su i umetnici iz Srbije, a koncertom upravlja, koliko ja znam, da, Svilen Simeonov. E sad, ja juče imadoh ovu vest, ali nisam znala kad je koncert. Zato smo u goste pozvali prvog čoveka Simfonijskog orkestra, Svetozara Vezengovića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Da nam kaže tačne podatke. I ovo jesu tačni podaci. Koncert, dakle, počinje u 19 sati, ništa se ne menja, je tako, pola publike možete da primite i dalje su te mere na snazi. Tako je, želim, mislim, i ako ima uopšte, ili, jer znate, karantin postoji za ljude koji nisu zaraženi, prosto takva je procedura, moraju da ostanu u kući. Pa da, postoji ona sumnja na COVID i onda je bolje da se sedi. Tako je, ali ako, ne daj Bože, ima i inficiranih, želim mojim našim kolegama zaista brzo oporavak i da što pre krenu da rade, uveseljavaju i kako, naravno, najmlađe, tako i sve nas koji, mislim, znam, sa detetom sam non stop u Lutkovskom pozorištu i znam koliko fenomenalno rade svoj posao. Što se tiče nas, hvala Bogu, situacija je u redu. Pripremamo zaista već četvrtu nedelju unazad, pripremamo svečano otvaranje koncertne sezone 21-22. Veoma se radujemo tome. Kao što ste rekli, imamo zaista sjajne umetnike koji dolaze iz Severne Makedonije, iz naravno iz naše zemlje. I eto, hteo bih da ih malo i predstavim. Dakle, što se tiče samog programa... Da imamo u vidu s kim imamo posla, je li tako? Što se tiče samog programa, imat ćemo zaista interesantan program. Dakle, svirat ćemo simfoniju koncertante za violinu, violončelo, obou i fagot. Dakle, četiri solista ćemo imati sutra na sceni. U drugom delu koncerta ćemo nastupiti sa Dmitrijem Šoštakovićem. Dakle, malo skočit ćemo do 20. veka i do jednog poznatog ruskog kompozitora. On je inače vrlo interesantno izvođenje te, da kažem, simfonijske muzike koje on praktično adaptirao u prvom momentu samo za kvartet, a kasnije i za kamerni sastav. Inače, on je ovo delo posetio povodom 15 godina, delo je napisano 1960. godine, a on je to delo posvetio svim, da kažem, ljudima koji su stradali u Drugom svetskom ratu. Dakle, to je bio neki, da kažem, omaž Šostakovićev prema žrtvama Drugog svetskog rata. I zaista nam je drago, eto, i našli smo i taj aranžman, adaptiran za, naravno, za našu scenu i za, da kažem, ove sada epidemiološke mere. Tako da, eto, sutra sa našim sjajnim umetnicima imat ćemo, dakle, na violini će biti Kliment Todorovski, koncertmajstor Skopske opere, zatim Tome Atanasov, prvi obojista takođe Skopske opere, Dragan Đorđevi Suzuki, slobodno mogu da kažem, naš najbolji i najpoznatiji violončelista i svakako jedan od najtraženijih, čovjek koji je ostavio dubok trag u našoj klasičnoj muzici. Zaista mi je drago da imamo njega kao solistu na sutrašnjem koncertu i
zadnji je svakako ne, ne i poslednji, ali i za mene možda i najznačajniji, to je moj kolega Đorđe Lađozovski, fagotista, prvi fagotista Niškog simfonijskog orkestra. Dakle, eto, fuzionirali smo, da kažem, inače Suzuki čelista prede i na FMU u Beogradu, dakle, eto, fuzionirali smo tri velika, da kažem, grada, od juga do Skoplje-Niš-Beograd. Tako je, Skoplje-Niš-Beograd i eto, prosto... Pa što je logično negde, kad krenete iz Skoplja ka Beogradu ili iz Beograda ka Skoplju, morate da zastanete u Nišu. Jeste, imat ćemo, vrlo interesantno, imat ćemo dosta gostiju iz Skoplja koji su najavili da će da dođu na sam koncert. Znate, nekada je i Skoplje bilo bliže našim građanima da studiraju tamo i da završavaju muzičku akademiju u Skoplju. Pa generalno, geografski je Skoplje bliže nego Beograd, to je nama. Tako je, tako da ćemo dosta gostiju i to su u stvari sve prijatelji i poznati, naši poznanici i ljudi koji zaista često vole da dođu u naš grad, nevezano za bilo kakve događaje, nego prosto mi se bratski se ponašamo jednim prema drugima. Što je i logično, jer kultura ne poznaje te granice i kultura je tu da nas samo približi, da nas spoji. Ovo što je nama na ekranu je nešto što smo imali priliku da uživamo, ja mislim, 2019. To je ona, mislim da čak ako nije i novogodišnji koncert ili nešto slično, možda i nije novogodišnji, ali nešto tako. E, pa živimo za dan kada će sala simfonijskog ponovo biti ovako puna do poslednjeg mesta, da ljudi tu sede, uživaju u muzici bez maski na licu. Eto, vidite kako je to bilo lepo i normalno. Sad ova nova normalnost malo zna da nam pokvari užitak, ali kad se čuju prvi tonovi, pa bez obzira na to kakav je program, čini mi se da ni maska neće toliko remetiti taj užitak. E sad, ono što mene zanima, naveli ste da vam dolaze i gosti iz Severne Makedonije. Ne znamo njihov broj, ali hoće tu biti mesta, s obzirom da ste ograničeni sa kapacitetom ljudi koji mogu da dođu na koncert. Inače, ovaj koncert je, mislim, čak sećam se i datum, 6. juna je bio, ako se ne varam, 6. juna 2019. Evo, pogodila sam godinu. Da, pogodili ste godinu, to je bilo veče ruskih klasika. I zaista, eto, koliko publika vole dolaze na naše koncerte, sala je bila prepunjena, iako je bilo, ja mislim, u tom trenutku nekih 30 stepeni. Napolje koncert je bio u našoj koncertnoj sali. I baš sam komentarisao pre neki dan sa mojim kolegama. Gledali smo tako neke naše snimke, slike, evocirali uspomene. Kažemo, Bože, kada će više kraj ovome. I zaista se nadamo da će... Mislim, svaki put pričamo, u svakoj emisiji pričamo, evi, još malo. Nekako imam utisak da šta god, na koju god temu da progovorimo, pogotovo kada je kultura u pitanju i kada su vaši programi, pa i programi pozorišta, evo sad, nažalost, šta radi ova epidemija, zatvara jednu instituciju na nekoliko dana, zatvara mogućnost građanima da uživaju u nekim kulturnim programima, da jednostavno malo odmore dušu, što kažu, ali i ne možemo. I kad bi sad, evo, vas moram da pitam, šta mi možemo da očekujemo tokom ove koncertne sezone 2021-2022? Da li uopšte možete da planirate i koliko je to sad problem onima koji planiraju koncert? Verujte mi, veća odgovornost i teži planovi su se pravili za 2021 sezonu, jer prosto nismo znali sa čime se, doduše, Republički krizni štab je avgusta meseca doneo mere u vezi tih, da kažem, organizacija, pogotovo organizacija ustanova koje rade uživo programe. Znate, ipak je najzahtevnije raditi organizaciju uživo programa,
što simfonijskog orkestra, što oba pozorišta, ipak je nama tu, da kažem, najteže u tom smislu. Mislim da smo se sada navikli na celu situaciju. Zaista su se brzo adaptirali i, da kažem, i muzičar i menadžment da što pre uokviramo taj program koji možemo da radimo. Vrlo je nezgodno što se tiče programa zbog svih epidemioloških mera koje moramo da implementiramo na samoj sceni i u samoj sali. Vrlo je nezgodno naći, da kažem, note, naći tu literaturu za takvu vrstu programa, ali svakako, mislim, to jeste bio neki što, ajde da se strani izraz, highlight svega, cele te prošle sezone, ali moramo da izvučemo i nešto pozitivno u celoj priči, a to je da smo praktično na svakom koncertu imali premijere. Dakle, neka dela i neke kompozicije koje nisu imali prilike, nisu naše građane imali prilike da čuju, niti bi ikada imali prilike da se nije desila ova pandemija. Tako da ipak izvlačimo ono nešto najbolje iz nas, najbolje što možemo. Naša scena je mala, znate i sami, i upravo zbog toga moramo da se adaptiramo na novu situaciju i mislim da smo vrlo uspešno radili na tome. Hvala Bogu, cela sezona, septembar, jun, nije bilo uopšte prekida 2021. Zaista imali smo dobru situaciju. Imali ste možda, negde ste imali i sreće, jer tad kad ste vi otvorili svoju sezonu, nekako je i situacija epidemiološka u tim momentima bila malo stabilnija. Tako da, mada sam ja bila vrlo pozitivno iznenađena da ste bili sve prisutni na otvorenom. I to je možda bio jedan korak više da se planira za neko buduće vreme. Pa jeste. Ono što znam da vam stvara problem jeste što ne možete da planirate koncert za ceo orkestar. To je, pogotovo sad u zatvorenom. Jeste. Šta je nezgodno? Što i za te koncerte na otvorenom, sem ajde naše letnje pozornice gde imate, praktično možete da imate neku kontrolu sedenja gde građani, znači možemo da označimo sedišta, na bilo koja druga mesta vi ne možete da kontrolišete gde će, u kom broju će ljudi doći, gde će stajati, možete da ogradite taj prostor, ali prosto nemate kontrolu, a velika je odgovornost. I mislim, ne samo nas, svi mi moramo da budemo odgovorni i moramo da koliko god možemo da zaštitimo i publiku i naravno same kolege. Tako da i u tom slučaju je bilo je malo problema, ali zaista moram da istaknem i odgovornost samih kolega mojih. Znači, zaista smo tako odgovorni i odgovorni smo i u samom radu, na samim probama i dalje, naravno, držimo sve one mere koje smo imali od avgusta prošle godine, upisivanje, naravno merenje temperature, o vakcinaciji neću ni da spominjem to. To je naravno, mislim, obaveza svih nas, jel te? Tako da mislim da je i u tom smislu da smo svi bili vrlo odgovorni i na kraju krajeva, znate, možete da uđete i u prodavnicu i da, mislim, ne znate gde možda vas, da kažem, napadne ovaj virus. Možda trotoaru će nekog napad kijavice da strefi, da kine prema nama i to je to. Znate kako, nije ni sve korona danas. Ajde više da... Da, pa i nije sve. Ali dobro, nešto dobro nam je, ajde, ako može tako da se kaže, donela. Jer onoliki broj premijernih koncerata u prethodnoj koncertnoj sezoni, hoćete li ponoviti tu praksu? Hoćemo i veoma se radujemo. Inače, spremamo, dakle, 7. oktobra imamo sledeći koncert. Imamo dva sjajna španska klarinetista, dolaze 7. oktobra. I već sledeće nedelje, naravno, zdravlje Bože što se kaže, spremamo i Nimus. Tako da, znate, prošle godine se Nimus održao i hvala Bogu što se održao. Eto, tu neki kontinuitet smo da kažem, održali, ali ove godine ćemo u nekom normalnom
termin uraditi, dakle, na 14 dana, odnosno dve nedelje. Tako da, eto, i festival spremamo i, naravno, radimo normalno, mislim. Znate kako, mora da se živi. Pa lepo su nam pre godinu i po dana rekli, jednog trenutka ćemo morati da naučimo da živimo sa koronom. Pa izgleda da smo se prilagodili. Tako je i mislim da prosto i mi smo ustanova, naravno i sve kulturne ustanove, mi smo tu za naše građane da dođu i zaista da se ne brine oko bilo kakvih stvari koje mogu da vide i da čuju napolju ili na televiziji. Kada uđu, njihove samo da u našu koncert dvoranu, njihove da sednu, da uživaju, da se koncentrišu na lepu muziku, a i svi znamo koliko je muzika, kako je, da je lek za dušu. Tako lekovita. Je. Tako je. Dakle, nakon koncerta koji otvara novu koncertnu sezonu Niškog simfonijskog orkestra 23. septembra, dakle sutra od 19 sati, naredni koncert 7. oktobra, dolaze nam Španci. Odakle sve treba da očekujemo da će nam doći muzičar ili je sada još rano? Ja, iskreno, kada pravimo sezonu, suštinski ne pravimo sezonu septembra, jeste sezona koncertna septembar-jun, ali je radimo prvi... Mesec za mesec. Ne, nego 1. januar do 1. januar tekuće godine do 31. decembra, dakle na godinu dana radimo sezonu i pravo da vam kažem, kada, znači, umetnički savjet i ja kada oblikujemo taj program, iskreno, razmišljali smo o tome da možda će, eto, oktobra će sve biti gotovo sledeće godine, pa nismo razmišljali o tome da možda obično kada neko razmišlja u ovoj sad pandemiji da angažuje umetnike eventualno najdalje iz regiona i to je to, ali prosto kada postoje sve mere, sada je, ne znam, PCR testovi, ljudi su vakcinisani, mislim da uopšte na taj način ne treba posmatrati stvari i da prosto ne treba to da nam bude neka granica odakle će umetnici doći. Znači, eto, imali smo, februara meseca nam je bio umetnik iz Italije, Antonio Di Cristofano. Dakle, u tom trenutku čovjek je bio vakcinisan, došao sve pokloni u najboljem redu. Sjajan je pijanista, jedan od najboljih koji je Italija imao u ovom trenutku. Denis Šapovalov je bio aprila iz Rusije, jedan od njihovih najvećih umetnika i čelista. Čak je možda i malo lakše u ovim sad trenucima oblikovati i organizovati koncerte za tako velika umetnička imena, jer prosto oni, mislim, na zapadu je čak i manje organizacije bilo koncerata nego tu negde na Balkanu ili da kažem, malo severnije, malo južnije. Znači, više smo, naše institucije su više radile i zašto da ne, mislim da... A što se tiče korone, skoro da smo isto prošli. A, tako je. Tako je. Nikakve bitne razlike. I to čak umetnici koji dolaze... Konkretno, Antonio, kad je bio februara meseca, kaže, ja, čoveče, napokon mogu da diše malo, jer su oni imali i obavezne maske napolju kada hodaju. Da, oni su imali u jednom trenutku. Da, i čovjek je baš bio opušten i lepi koncert bio. On je zaista sjajan umetnik i uživao je ovde u gostoprimstvu, uživao je u našem gradu. Eto, čak se javio, kad već spominjem pre par nedelja, hteo bi opet da dođe, znači ostavili smo dobar utisak. Hoću da kažem da to je možda i neka šansa da neka imena koja možda ne bi imali prilike da vidimo u našem gradu. Pa da, manje ih zovu, manje su zauzeti i onda im je taj neki raspored nastupa proređen. Se mogu da uklope sa našim planovima. Jeste, pogotovo na zapadu, jer prosto te mere, zato je ovde, da kažem, u Srbiji, mislim, cela ta situacija je, po mojom mišljenju, u redu, zato što ne menjuju se mere na svakih, ne znam, dan, dva, nedelju. Evo, priča mi prijatelj koji, mislim, umetnik koji će nastupiti, Suzuki, koji inače u sastavu Double Sense-a, našim Nemanjom Radulovićem, tako je.
Eto, trebali su da imaju nastup valjda prošle nedelje ili predvenjanje koji je otkazan bukvalno dan za danom. Znači, bukvalno na nekom dnevnom ili nedeljnom nivou se menjuju mere i prosto ljudi ne stignu se adaptiraju na sve to, a to sve naravno utiče i na neki mentalni nivo ili kako već da ga... Kako ne. Tako da treba živeti sa celom ovom situacijom. I treba biti prilagodljiv. I treba biti prilagodljiv, baš tako. Baš se treba prilagoditi. Pa kako god. Lepo, karata ima. Da, još vrlo malo karata. Jedva smo dočekali izgledak novu koncertnu sezonu. Cene karata su iste kao i ranijih godina. 400 i 250 dinara. 250 dinara za sve, jer u ovom trenutku iskreno, naravno, do pretprošle godine, do ove pandemije, je bilo 250 dinara za đake i studente i penzionere, naravno. S obzirom da, naravno, dolaze i studente, dolaze i đaci, ali prosto u ovom trenutku nemamo organizovanu, kažem, grupe koje dolaze. Nema ni organizovane škole, sve je nekako online, kombinovano. Jeste, škole su online i te jeste. Kad se igraju s kompjutera, kad su na času. Da. Dobro, dakle, još jednom ću ponoviti. Otvaranje nove koncertne sezone u Niškom simfonijskom orkestru sutra u 19 sati. Na prvom koncertu predstavit će se 4 umetnika iz Srbije i Severne Makedonije, violinista Kliment Todorovski, na violončelu Dragan Đorđević Suzuki, na oboji Tome Atanasov i Đorđi Aladžozovski Fagot. Nećemo vam reći, odnosno reći ćemo Simfonija Koncertante i rekli smo Kamerna simfonija u C molu Šostakovića. Lepo. Mnogo vam hvala što nam držite pažnju i što utičete na to da nam raspoloženje opet koliko toliko bude pozitivno, bez obzira, kažem, mora nekako se život nastavlja šta god da se dešava oko nas. A uz muziku je uglavnom lepše. Želim samo da napomenem, eto to sam zaboravio, eto imam i pregovora sa našim narodnim pozorištem i sa uvaženim umetnicama iz Beograda da ponovo, da kažem, stavimo na noge i operu. To je isto jedna od ideja. Naravno, cela, da kažem, ta produkcija opere iziskuje puno planiranje, organizacije, pogotovo sad ovim uslovima, ali ja se nadam da ćemo, eto i tom, da kažem, i tim Carmen inače želimo da izvodimo po prvi put ovde i eto, očekujemo vrlo brzo nakon ove godine premijeru i nadamo se da ćemo eto i tim povodom malo da olakšamo, da kažem, život našim građanima i da ih malo i nasmijemo. Olakšate i ulepšate. Tako je. E pa, u iščekivanju Carmen, mi smo za kraj ostavili nešto lepo. Još jednom da samo kažem da večeras u 21 sat i 21 minut dolazi jesen, kalendarski. Ovo što sada vidite je još leto. Kažu meteorolozi, sutra ujutro umereno do potpuno oblačno, na severu zemlje suvo, u ostalim krajevima mestimično sa slabom kišom. Pre podne postepeni prestanak padavina, a zatim sledi i razvedravanje. Jutro u Nišu oblačno, bit će kiše, pre podne prestanak padavina, razvedravanje, vetar slab i umeren severozapadni, minimalna 10, maksimalna 19 stepeni. Do kraja meseca očekuje nas, dakle, nakon ovog razvedravanja, sunčano i značajno toplije vreme. Preživeli smo ovo naglo zahlađenje. Ja se nadam da ćemo preživeti i naglo otopljenje. Vidite, kad kreće nova koncertna sezona, mora da bude i lepo vreme. Da, to smo primetili, pravo da vam kažem. Uvek je lepo vreme kad su naši koncerti, tako da izvolite, dođite i uživat ćete sigurno. Želim vam uspeh sa novom koncertnom sezonom i želim vam da nemate pauze u nastupima, što bi trebalo da znači da je epidemiološki situacija stabilna. Još nije, ali sve se nadamo da će biti, pa zato ovo govorim. Hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Hvala vam što nas zovete. Uz
podsećanje da je sa nama bio Svetozar Vezenković, direktor Niškog simfonijskog orkestra. Simbolično, samo kažem, dižemo